Mi smo se tebe pribojavali najviše pre utakmice. Imali smo hendikep, Lazar Rašić je sinoć polomio nogu. Na veliku žalost. Da, plašili smo se jer Kolubara je uvek igrala ovde dobro. Tvoj utisak? Pa kakav utisak mogu da vam dam posle 33 razlike utakmice? Očigledno da se nešto desilo sa nama u drugom polovremenu. Mnogo ste u seriji pravili grešaka, ne? Pa, i nepotrebnih i čudnih. Da, nešto mora da se promeni sad na polusezoni. Eto, imamo par nedelja pauze za jake treninge, pa ćemo videti. Ja se nadam da ćemo se vratiti u drugom delu mudriji i jači. Pre svega mudriji u nekim situacijama. Najbolji strelac lige večeras nije normu svoju isterao, da tako kažem. Pa dobro, na 33 razlike i da sam svoju normu postigao, ništa na kraju ne bi značilo. Dobro, ja vam želim da ostanete u ligi i da se viđamo i dalje. Hvala.